imamo jedan fantastičan prilog. Koleginica Mina je istražila nešto vrlo zanimljivo. Tara, koja je deo naše ekipe, ovde Teodora Tara, napravila haos na TikToku, zato što je pesma koja je skinuta sa YouTube-a na TikToku postala najslušanija i pesma uz koju su ljudi pravili najviše onih koreografija ikada sa ovih prostora. Da imamo čemu se radi. Pevačicu Teodoru Taru Stojanović upoznali smo u takmičenju Pinkove zvezdice kada je imala svega 13 godina, a danas je jedna od najpopularnijih mladih izvođača na našoj muzičkoj sceni. Svoju muzičku priču startovala je duetom Gad sa koleginicom Anđelinom, nakon čega su usledili hitovi Fotke i Vidi vidi, a pre mesec dana publici je predstavila novi, treći po redu singl koji nosi naziv baš po njenom imenu. Pesmu Tara ispratio je i vrlo zanimljiv spot, ali ovoga puta nije baš sve išlo po planu. Naime, zbog jedne scene, ovaj spot je ocenjen kao neprikladan za maloletnike, a evo što na tu temu kažu Tara i njen producent Marko Kon. Mesec dana mi sad izbacujemo tu novu stvar, očekujemo da, naravno, da to krene isto kao što su krenule ranije, međutim, dešava se sad nešto čudno. Ujutro se budim i vidim da nas uopšte nema na treningu, što je kao zbunjujuća stvar, ili kao, sinoć smo bili 14, znači, sad bi trebalo samo da smo više, međutim, nema uopšte. I onda zovem te ljude koji se nama bave tim stvarima, kažem šta se ovo desilo, dok ne dobijemo šokantan odgovor, sexually explicit content. Kao šta? Oni su ubacili neku scenu gde drugarica me gura, izgleda kao, mislim, sve što mi je otvoren dekolte izgleda eksplicitno i onda su oni to kao stavili kao eksplicitnu scenu. Šta je sad tu seksualno eksplicitno? Mislim, i mi prosto upadamo u strašan problem da nešto u što smo uložili ogromnu energiju, volju, trud i novac na kraju krajeva, prosto ne daje rezultat. Mesec dana kasnije, Tara odlučuje da snimi sama sebe u jednom TikTok klipu kako peva tu svoju pesmu. Pregledi počinju da rastu, pregledi na TikToku, počinje sve više ljudi to da snima, sad mi počinjemo da, ja kažem, eto vidiš, znači kad je nešto dobro, na kraju će ljudi ipak na to reagovati, naći će svoj put. Kraj je stvarno uspelo na TikToku. Ja sam pre nekako, nisam žela da krenem da snimam za TikTok. Uvijek sam imala neki predrasud o tome, zato što sam smatrala da ću postati TikToker ako krenem, a u stvari se ispostavilo da je to baš bilo okidač tog našeg uspeha. Međutim, 2-3 dana kasnije stiže novi hladan tuš. Ja da se pohvalim, ne znam više kome, otvaram, gluvo je, nema zvuka i piše copyright owner has restricted this sound in your country. Kako je brerist? Ja sam bre copyright owner, kako ja restricted? Ja naravno padam u depresiju, ja sam nešto sklon depresivnim stanjima. Međutim, Tara kaže, ajde sad nema veze, snimit ćemo sad taj od 60 sekundi koliko oni dozvoljavaju, pa ćemo da vidimo šta će se desi. Šta se desi? U trenutku dok ovo snimamo, imamo oko 12.000 ljudi je snimilo klip ponovo na tu pesmu, a prešli smo i nešto, 1.200.000 pregleda na samom YouTube-u. Dakle, dobili smo jednu inicijalnu kapislu od TikToka koji nas je podigao, podsjetio ljude, vratio nas pesmi i mislim da imamo hit. Služilo to mi jedno od omiljenih pesama i najkvalitetnijih koje smo napravili. Zanimalo nas je i kakvi su dalji planovi. Imamo jedno, tri, četiri pesme koje su onako već blizu kraja. Spremamo neke singlove, a planiramo i album da radimo. Sad nisam sigurna kad će šta izaći, ali mislim da ćemo vrlo uskoro izbaciti jedan singl koji je onako jesenji, malo depresivan, onako nešto što možda nije baš, na što niste navikli od mene. A svakako će prva sljedeća koju završimo se prvo pojaviti na TikToku, pa tek kasnije. Na YouTube hoćemo nekako da se zahvalimo TikToku.